Dobar dan, ja sam profesor dr. Nada Kostić, samostalna poslanica od aprila meseca. Znači, relativno sam nova ovde i konačno ovo je prva sednica koja je iz mog domena, znači iz domena medicine i zdravstva. Danas nam je na dnevnom redu predlog zakona o transplantaciji organa. Ono što bih ja htela da kažem, pošto imam dugogodišnje iskustvo kao profesor i kao doktor pre svega interne medicine i endokrinolog, mogu da kažem da već dugo godina pratim proces razvoja transplantacija kod nas i da kažem da ono što je zaživalo i što je, da kažem, steklo iskustvo, to su transplantacije bubrega. Ostale stvari kasnije su nastale kao transplantacija jetre, koja se još uvek delimično radi u inostranstvu, manje kod nas, i najzad transplantacija srca i pluća, koja je tek u povoju kod nas, još uvek nemamo iskusne obučene kadrove za to, i naravno moram da nagovestim da je proces transplantacije za jednu ovako siromašnu zemlju veoma, veoma skup. Tako da mi se čini da je daleko sigurnije za pacijenta, a jeftinije za državu, da ti slučajevi potrebe i indikacija za transplantaciju organa se obavljaju u inostranstvu, a da se za to vreme naši mladi ljudi i kadrovi šalju u inostranstvo kako bi se stekli uslovi da zaista te transplantacije zažive. Prvo bih pohvalila uopšte da je napravljen ovaj zakon, moram da kažem, kojim će biti zapravo uređena ova materija transplantacije organa, koja je veoma važna, jer se sećam kada sam ja bila ministar zdravlja i kada sam bila direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović, a to je bilo nekih 2002. treće godine, da je već tada kriminal vezan za transplantaciju organa počeo da se razvija. Znači, bilo je jako mnogo zloupotreba. Mene su zvali neki novinari iz Zagreba, iz Jutarnjeg lista, jer su naši pojedini doktori vezani za Dragišu Mišović i vezani za Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, učestvovali očigledno u ovom drugom delu kada se živih donora, onih davaoca organa, bilo je tu zloupotreba, to je izlazilo čak u telegrafu serijski i u jednom trenutku je zataškano i završeno. Da ne kažem da je kulminacija svega bila, vi znate, takozvana žuta kuća na Kosovu, u kojoj ne samo da nije bila uređena ta materija zakonski, već se tu obavljao pravi pravcati kriminal, vrhunski, etički, ne znam šta da kažem, krajnje neopravdan, jer su zapravo žive ljude sekli i vadili im organe. I to je Engleska uzela na sebe da vrši istragu i kada je istragu već dovela do kraja, onda je opet se zaćutalo po tom pitanju. Tako da je ovo neobično osetljivo i važno pitanje kada govorimo o uređenju i postavljanju zakona transplantacije organa. Ovaj zakon je uredio mnoge stvari, sam proces vezan pre svega za biomedicinu koja se time bavi, čija je to uža oblast, ali bih ja imala nekih primedbi na zakon koje smatram veoma, veoma važnim. Ja sam i napisala i poslala amandman na član 23 zakona, gde bi po meni trebalo izbrisati član broj 1, u kome se govori o uslovima davanja organa, odnosno uzimanja organa od umrlog lica. Umrlo lice više ne može da se brani. Postoji princip etike za koji se ja borim i postoji princip ljudskih prava. Svako ima pravo na svoje telo i na svoj slobodan izbor i odluku da li će organe dati ili neće. To zavisi od mnogih faktora, od religije i nekih drugih mnogobrojnih faktora. Prema tome, smatram da ovako postavljen član 1, u kome je suviše slobodno i široko data mogućnost da se, tako reći, skoro svakom umrlom licu uzmu organi,
sa tim da se da odobrenje od strane neke bliže ili čak dalje familije, mislim da je izvor idealan za zloupotrebe, idealan za korupciju, idealan za trgovinu i tako dalje. Po meni, da bi se sprečio kriminal u ovoj oblasti, ja bih izbrisala ovako dat član 1 i po mom amandmanu trebao bi da glasi da za umrla lica uslov davaoca organa je samo njegovo zaveštanje organa za života, pismeno dato i dobijeno kao donatorska kartica. To je i do sada bilo, mi znamo da su mnogi zaveštali organe, dobili donatorsku karticu i po meni bi samo ti zadovoljavali uslov da posle smrti mogu da se njihovi organi uzmu. Svi ostali koje zadesi smrt, a da nisu dali, nisu zaveštali pismeno i dobili donatorsku karticu, ne bi smeli da uđu u ovu grupaciju uzimanja organa. Druga moja primedba odnosi se na žive davaoce organa, gde opet postoji problem i mogućnost velikih zloupotreba, kao što sam već rekla na početku u svom uvodu, gde će pojedini ljudi, pogotovo u ovako siromašnoj zemlji, u kome padamo sve niže i niže, do toga da smo na ivici egzistencije, da ćemo preći na kontejnerski život sa normalnog života, jer nam ukidaju i penzije i plate, moram da kažem da jednostavno takođe bi moralo jako mnogo da postoji komisija koja će proveravati svaki pojedinačni slučaj tog živog davaoca. Normalno je da ako je bliski srodnik kod koga postoji poklapanje i kod koga će biti manja verovatnoća odbacivanja transplantiranog organa, sigurno da je to normalno i da to ima prednost i da tu nema spora. Ali u svim drugim slučajevima, ljudi da bi imali šta da jedu ili da plate struju, moguće sutra će prodavati svoje organe. Tu naravno učestvuje čitav lanac, tu naravno učestvuju i moje kolege, doktori i tako dalje, i tu se vrti novac. Gde god se vrti novac, moramo biti veoma oprezni. To su dve stvari koje po meni etički gledano, jer smo svi položili Hipokratovu zakletvu, zahteva veliki oprez. I zato smatram da ovaj predlog zakona sadrži u sebi u proceduri apsolutno sve s čime se slažem, ali po pitanju uslova davanja organa, koje je vrlo osetljivo, mora se daleko drugčije urediti i zato sam ja dala amandman o kome ću izvestiti u Skupštini. To je što se tiče ovog zakona. Ja bih samo sada rekla da pokrećem, kad već govorim na ovoj konferenciji za štampu, pokušaću da pokrenem, ne znam da li ću uspeti, bar u okviru opozicije, to će biti neka vrsta testa za opoziciju koliko je jedinstvena, da naslovimo peticiju koju će potpisati bar 25 poslanika, koja se odnosi na odmah ukidanje zakona o smanjivanju penzija, što znači da faktički svi imamo penzije koje nam u iznosu koji piše na našim rešenjima za penziju. Znači, taj iznos moramo dobijati kao penziju. Nema više ni proporcionalnog, ni bilo kakvog oduzimanja u ovim ili onim procentima i nema ono što se stalno pominje povećanja. Povećanje je velika prevara. Narod to mora da shvati, to je povećanje od 1%, ne zna se kome. Ovo mora da se odnosi na sve penzionere. Svi penzioneri moraju da dobiju onaj iznos koji piše na rešenju za penziju. I uz to, obzirom da je 2010. i 2014. godine došlo do promene načina obračuna kod penzija, da se vrati, da se i taj zakon, odnosno uredba,
ukine i da se vrše obračuni za ove naše generacije kao što su se vršili i pre. To će naravno podržati sva udruženja penzionera sa kojima sam ja razgovarala i ova peticija će verovatno za sada biti za Viši sud i za Ustavni sud odneta i predata i naravno predata vladi i ministru finansija koji je zadužen za ovu problematiku. Druga peticija koju želim da pokrenem je nešto čega se jako plašim, ove najave da ljudi koji nemaju novca da plate struju, da plate režijske troškove, da će im se jednostavno upadati u stanove i oduzimati njihova privatna imovina. Pazite, privatno vlasništvo je sveto pravo i njega niko nikome, pa ni vlada, ni država, nikakva vlast ne može oduzeti. Znači, vi možete na druge načine kažnjavati neplatiše, ali im ne smete oduzimati njihove nekretnine, njihovu imovinu, njihove stanove. To bi bila preventivna peticija koja bi bila predata vladi, skupštini i koja bi obuhvatila čitavu Srbiju. Znači, sve naše gradove da bi građani mogli da se potpišu. Jednostavno, mi moramo da naučimo da reagujemo preventivno kako nam ne bi doneli zakone koji će nas uništiti kao što vidimo da je postala praksa. Sledeću stvar koju bi pomenula koja je aktuelna, to je pitanje migranata. Stalno se ponavlja to da migrantima se daju sva prava, da im se daje kao stranim investitorima 10.000 evra da bi započeli posao, da imaju besplatno zdravstvo i školstvo, da imaju zapravo sve što naši ljudi, Srbi i ostali građani koji žive u Srbiji, nemaju. To mora isto tako da ide putem jedne peticije koja će odraziti volju naroda koji apsolutno mora da se pobuni. Vi vidite šta se dešava u Evropi. Ide proces islamizacije čitave Evrope, ali nažalost mi smo nesretna zemlja i taj proces ide preko nas. I bojim se da prva zemlja koja će biti islamizovana je upravo Srbija. Jer kod nas ima najviše migranata, kod nas se oni zadržavaju, jer druge zemlje su postavile granice i jednostavno ih ne primaju. Na neki način one su bile mudre da se zaštite. Kao što vidimo, naša vlast ne da se nije zaštitila, nego čak povezuje pitanje migranata sa natalitetom. Pa šta da kažem na to? Pa valjda će natalitet biti u cilju Srba koji su otišli oterani iz zemlje da imamo što više dece koje će se rađati, ali naše dece. A ne, a to znači da imamo bolje uslove života, da ljudi ne beže iz ove zemlje, nego da žive u njoj i oni koji su otišli da se vraćaju u nju. A ne nikako da dođe do nekakvih mešanja, ne daj Bože, silovanja naših žena ovde od strane migranata i da jednostavno mi, to je upravo proces islamizacije i tako polako Srbi nestaju, jedna nacija nestaje, a ovde se stvara potpuno druga nacija. To su izuzetno opasne stvari o kojima treba voditi računa i ne treba tako olako davati izjave pozitivne u tom pitanju i čak preterivati kada se govori i o natalitetu. Tako da sam ja prilično zgranuta i ovim oduzimanjem imovine i ovom islamizacijom i pravima koji se daju migrantima, tako da ne znam šta da kažem, ali mislim, uvek ima neko rešenje, mislim da narod, naravno, uvek sam protiv revolucija, protiv prolivanja krvi, protiv bilo kakvog nasilja, ali mirnim putem ono što mi kao poslanici ovde bi trebalo opozicije da se složimo, treba da potpišemo peticiju i ta peticija treba da obiđe celu Srbiju. Ja kao Nada Kostić i kao poslanica ću pokušati da to pokrenemo ovde u Skupštini, bar dve peticije i da krenemo da se i tim putem borimo za naša prava. Hvala vam lepo, neću više dužiti.